Šta vas je motivisalo da se prijavite za ovaj seminar? Pa prvenstveno, meni je ovo već drugi seminar koji organizuje naučno-stručno društvo upravljanje rizicima u vladinim situacijama. Pa generalno me motivisalo to da kažem, jer možemo da spoznajemo velike znanje naravno naših predavača, generalno što radimo mi ovde, na osnovu toga lično smatram da je više ovakvih seminara, da bi nam mladi bili itekako motivisani, generalno bi se dosta toga radilo bolje, organizovanije i sa velikim stepenom znanja, recimo, stupamo u ovakve seminare. Kako očekujete da će vam ovaj seminar pomoći u ličnom ili profesionalnom napretku? Pa mislim da će nam pomoći zato što prvenstveno zaista, opet kažem, zato što smo mi jako mladi i generalno sutra nas kroz život čekaju razne stvari. Svi ovi predavači koji su ovde došli, došli su zbog nas, da nam na neki način prenesu svoja iskustva, lična ili iz ljudi koji generalno stoje iza njih. S tim mislim da sve preporuke u smislu da sutra će mi ovo trebati svakako, ne samo meni, nego generalno svima od nas u globalnom smislu. Da li biste preporučili ovaj seminar drugima i koju poruku bi poslali onima koji razmišljaju da učestvuju u nekom od narednih seminara u organizaciji naučno-stručnog društva za upravljanje? Pa naravno, ja generalno po društvenim mrežama svakodnevno, da kažem, savjetujemo, dajemo neke iskustva, delimo, kažem opet, ovo nam je drugi po redu seminar, tu smo da pomognemo mlađim kolegama od nas sa Fakulteta bezbednosti trenutno. Smatram da je jako lepo iskustvo, generalno poznajemo ogromne ljude među nama, neki smo se ostvarili kao prijatelji i posećujemo se privatno, tako da sve pohvali generalno za organizaciju koju sprovodi naučno-stručno društvo. I da li smatrate da nadležni državni organi u dovoljnoj meri sprovode edukativne aktivnosti i obuke za reagovanje u vanrednim situacijama? Pa mislim da moglo bi to malo dosta bolje generalno da se odradi, ali eto, tu smo gde jesmo, trudit ćemo se da ovo ne bude, da kažem, na ovakvom nivou generalno da se to podigne među mladima i sam taj sadržaj koji se sprovodi i koji generalno svako od nas propangira, da se nekako to malo bolje izrazi, da bude što više ovakvih seminara i generalno zbog mladih ljudi. Hvala najlepše.